I sad ovo, zašto će vas služiti? Ovo postoji ovdje. Ovo velika postoji, bit će muzej. Muzej? A da kažem, ajde, to će biti nekako. Za sobe, ovdje će da bude izložena postavka studenta arhitekture iz Beograda. A to što je Čale pričao, da. To što je opština trebao da pomogne, pa nije pomogao. Da. Ali neću da prozivam ništa u nebu. Da, nije bitno. Svi su dobri. Projekat se zove Stari kao Nova. Znači, planiran je obnova škole, ne samo škole. Mi smo trebali ove godine da radimo ovu školu, do godine da radimo Rsovci, pa sledeće godine da radimo Visočku Ružanu i sva sve ostala. To je ista ekipa koja je radila projekat u Dojkincima, obnovu domu. A ovde šta je bilo ranije? Mlekara. Čale mi je rekao da ste da radite mlekaru, nešto da radite. Kao taj moj eksponati, selske slike stare, eksponati s tih starih vremena, znači, ovaj deo će biti za selo tipa, na primjer, neka proslava, imali smo prošle godine svadbu, venčanje u selu Pagožici, onda znači... Čuo sam za prvo venčanje posla. Tako, pa neko su trebao da bolje da proslavi. Kad planirate ovo da bude gotovo da me zovete? Ne na klopu, samo na otvaranje. Ne idem ja na to. Pa i vidim. Ne idem, samo. I šta tu će biti muzej? Priča o Pakrašnici. Tako, tako priča. A to je dobro za one koji budu dolazili. Znaš, vi ste selo koje ima nešto. Razumeš, ima nešto što... Da, ima nešto, međutim, samo da ih vraćate polako. Ti dolaziš samo za vikend ili... Da, možete da se vraćate, kad možete.